Pitali smo i naše sugrađane kako se snalaze na ledu i da li su se našli u situaciji da se okliznu i padnu, ali tokom pada i povrede. Evo šta ste rekli. Se snalazite po ledu? Super. Evo, obukla sam čizme ove sa ovim kramponima, tako da odlično. Jel vam se desilo ove godine da ste možda pali? Ne. Iako imam 70 godina, vodim računa. Kako se snalaziš na ledu? Odlično. Jesi pao možda ove godine? Ne. Ja sam u zatvoru. Jel imate neki poseban hod ili kako? Kako se snalazi? Polako, polako, da, nema poseban. Jel ste možda, vam se desilo možda ove godine da ste pali ili ne? Ne. Nije. Niste se nikad povredili? Desilo, ne, nisam, ali ono, pažljiva sam i ono, dobra obuća, jedino spašava. Kako se snalazite po ledu? Kako hodate? Evo, hodam kao, ne znam kako da kažem. Jednostavno se prilagođavam, jer znate, i preporučujem svima da se prilagođavaju. Da ne idu sada, pa kao što planina traži. Planina traži da se... Vi prilagodite njoj, ako idete suprotno planini. Hodam stabilno, polako, bez žurbe, imam dobru obuću, tako da nigde ne žurim. Izbegavam ga. Idem po snegu, ne idem po ledu ili idem po očišćenom. Desilo možda ove godine da ste palili? Ne, ne daj Bože.